Poštovani građani, kada sam raspisivao izbore, zamolio sam i zatražio od svih političkih aktera da učestvuju u fer utakmici, da se nadmeću svojim programima, planovima, ciljevima za budućnost naše zemlje. Nažalost, kampanja je krenula brutalnim uvredama, napadima, onakvima kakve nismo videli mnogo godina, usudio bih se da kažem, decenijama, i ne samo u našoj zemlji, već i na širem prostoru. Na mnogi od tih stvari nema potrebe ni da odgovarate. Odgovarat ćemo rezultatima rada, odgovarat ćemo onim što ćemo tek da učinimo u budućnosti. Odgovarat ćemo boljitkom građana Srbije. Ali, oni političari koji su preko svojih medija sinoć pokušali da napadnu porodicu Vučića, nisu napali samo našu porodicu. Nisu napali moju majku, suprugu moga oca, mene. Oni su napali svaku srpsku porodicu, svaku porodicu u Srbiji. Oni žele uništenje naših porodica. Oni žele uništenje naše zemlje baš onako kako su uništavali od 2000. do 2012. godine. Napisali su, za one koji ne znaju, da sam demontovao da izvesni gospodin Fahri Musliju, moj otac, želeći da kaže da u stvari on to jeste. Ja sam ponosan na svog oca i mnogo je bolji od mene i mnogo sam toga od njega naučio, na svoju majku, i znam koliko je poštena, časna i odana bila i njemu i porodici i državi. I još jedan put da vam kažem, moj otac je Anđelko, ja ga volim beskrajno i sačuvat ćemo sve porodice u Srbiji i sačuvat ćemo Srbiju od vas neodgovornih, od vas progonitelja, od vas koji biste da srušite sve što je ova zemlja napravila.